I dobrodošli još jedno uživo uključenje. Čovjek parfem odgovara na vaša parfemska pitanja. Napolju pljušti, a nekome pljušti komplimenti za parfem. I to ću upravo da vam pričam sada o parfemu koji je pokupio komplimente na rođendanu sa koga sam se vratio. Doduše, nije bilo komplimenata mnogo, dva, ali vredna. Bitno da su prava. Pozdravljam vas prvo, svi koji dolazite, Vasilije, Batalović, pozdrav, Svanje Štajger, o, dobrodošli ljudi, pišite odakle se javljate, odakle gledate, da li ima kiše kod vas, pozdrav Zazda, Naranđa, familija, dobroveče, Biznis FMS, idemo, Saro Ivanović, ćao, redovni ljudi, redovno dolaze na posao svake nedelje u 22.30, dobrodošli, opet kasniš, šta si očekivao, ali... Imam i razlog zašto, pričat ću vam. Pozdrav iz Kragujevca, kaže Petar 19, pozdrav Zemun, Filip Jurgec, Miloš Stojanović, pozdrav Požarevac, pozdrav Danilo, Aleksandar Tomašović, let's go, pozdrav Viktore, pišite ljudi dakle dolazite, krećemo s lajkom, lupite odmah like, idemo odmah na 50 lajkova čim smo i krenuli. Evo i mene, Spiritual iz Makedonije, pozdrav iz Jagodine. Jao, što je meni smešno, imam jednu priču za jednog čoveka iz Jagodine, ali ne mogu da je kažem na streamu, u svakom slučaju kad god vidim Jagodinu smijem se, smešna je priča, čekaj počinje opet, nisam prvi, da, dobar je Stefan Janjić, moderator, respekt, pozdrav sve moderatore, pozdrav Stefan Vučić, isto došao, gde si vićao mirisni čoveče, pozdrav sa Petlovog brda, Olivera Melović, pozdrav Dejan Lazović, pozdrav, ajmo odmah like, idemo ljudi odmah na like. Pozdrav iz bara, ljudino. E, je li ima kiše u baru? To me zanima. Lupite odnos i like dugme. Valjevo, Sara, Jovanović, tu smo, pozdrav. Pišite odakle se javljate. Kaže, Naranđa, počet sam na klipu i napravio sam YouTube account. Respekt za Naranđu, hvala ti puno na donaciji od 100 dinara. Znači, ja mislim da sam ja jedini YouTuber koji... kome moderatori rokaju super chatove. Hvala ti puno Naranđa na donaciju 100 dinara. I opet svi da znate, kada neko donira, ja moram to da pročitam, čitaću svačiju poruku čiju stignem, odgovaram svima na poruke, ali onaj ko donira, prosto ako ne pročitam, dobijem ban. Tako da, eto, Naranđa, ste nemojte držati. Kad će dobiti moderatora, pita Spiritual. Ja mislim da već imamo previše moderatora trenutno, hvala ti puno što si se ponudio, ali kad se uprazni mesto ili kad budu se pojačali streamovi, računaću na tebe. Pozdrav iz... Šta je ovo, brate? Ovo Danska, slabo me radi geografija večeras. Pozdrav iz Vršca, Dalibor. Ima nas dosta, hvala. Boga mi, Stuttgart. Jaka firma. Odmah već jako. Samo da vidimo, i već smo krenuli i sa... I sa donacijama i svime, dobrodošli, ja nisam još sipao sok od jabuke, Naranđa, pisao ti na Instagramu, vidjet ćeš posle, hvala ti puno još jednu donaciju od 100 dinara i hvala što si pisao, ajde taman da, da napravimo, kako se zove taj Clipper kanal, jedva čekam, mislim da će da bude strava priča, što sam teo da kažem, evo da kažem, u Frankfurtu ne pada kiša, ovde pljušti kiša, ali pljušti komplimenti, ali ja da snimim story, ljudi. Znate kako to već ide? Da pozovemo braću i sestre sa Instagrama. Da, dobro, evo vidiš, Vasile kaže da story, to je to. Tako. Upalio mi se Marko Jack. Ubiću se. Šta kaže Naranđa? Još jedna donacija od 100 dinara. Hvala ti, kaže, ima i novih parfema na parfemani. Pričat ćemo i o tome. Hvala ti puno na donaciji. Tako je, Vučko, da tebe nema, ne bi bilo ni mene. A ja mislio ovo da pričate o Vučiću što se javlja vezano za rat. Ljudi, neće ovdje da zaratimo. Ej, alo, treba da mirišemo, ne da ratujemo. Kupite parfeme, a ne rakete. Čovjek parfem poslao je glasnu i jasnu poruku mira na Balkanu. Pa, desi legenda Švele, evo ga. Urban Men Elixir, odličan parfem. Ma, ko je to sok od meda, Viktore? A bolje sok od meda? Pa, to jeste sok od meda, brate moje. Ne sve mnogo da pokazujem, ali ko zna, zna. Samo sekund, ljudi, da ja snimim story i odmah krećemo sa live streamom. Lupite like dugme, odmah idemo na 50 lajkova. Odmah na 50, sad smo na 26, lupite lajkove i ja sad snimim jedan story, znate ono moje kako već to ide. Evo ga, čekaj samo da stavim neki filterčić. A ja ne stavim filtere da budem lepši nego da mi budu lepše boje. Pogledaj, realno je bolje. E sad. Idemo, 3, 4...
I dobrodošli u ovo nedeljno uživo uključenje Čoveka parfema. Odgovaram na vaše pitanja, na ona na koje nisam stigao da odgovaram, na Instagram privatnim porukama. Pišite mi sada uživo, odmah sada ulazite, gledamo se i pričamo o parfemima svake nedelje u 22.30. Aj čao. Treba kažem aj čao. Čekaj. E, nešto mi ozbiljno baguje telefon, on izgleda da je čuo da ja hoću da kupim nov i sada... Ne, slušaj, čekaj. Uživo, odmah sada, ulazite, gledamo se i pričamo o parfemima svake nedelje u 22.30. Ajde. Kako ga samo tovari, čekaj samo da uđem da šibne link i već da krenemo. Sad ćemo mi da počnemo, ljudi, sa pitanjem, nemoj da brinete, odmah lupite like dugme, evo već firma broj 100 ljudi. Firma broj 100 ljudi, odmah ovaj, lupajte like dugme i krećemo polako. Zašto na parfemani nema Blue de Chanel i Spice Bomb? Nemam pojma, ali Spice Bomb ima. I to dosta ljudi me je pitalo. Ovaj, gde ima, ja sam im rekao... Jesi probao od... Sad ćemo da pređemo i na donacije ljudi, samo da šerujemo, molim vas. Samo da šerujem za live. Upadajte. Tako. Bam, znate ono moje kad stavim strelicu, bam. Uživo sam. Bam. I ja mislim da sam roknuo ovaj story. Ja, sad moram da držim upaljen Instagram, ako mi je upaljen Instagram onda mi idu cringe story od drugih ljudi, odnosno cringe reelsovi. Ajmo sad polako da krenemo, samo se uploaduje story, da znam da mogu da ugasim ovo, da mi više ne zvrne Instagram. Znači koliko imamo ljudi, 95 ljudi, znači skoro 100 ljudi i 35 lajkova, lupite još 15 lajkova, idemo na 50 lajkova odmah. E, evo ga, okačio se story, to je to ljudi moji, pa gde ste vi? Dobrodošli, još jedno uživo uključenje Čoveka parfema, danas odgovaram, ajde idem da se kupam, sad sam došao iz teretana. Ajde polako, mi te čekamo, neće sigurno ovaj live ovaj, ići. Tako brzo. Šta kaže Schweinsteiger? Roger Parfum Snigrena. Na Rogerom sajtu sam video da imaju dva vrste iznenog parfema. Jedan skuplji, jedan jeftini. Ti si radio recenziju tog jeftinijeg. Mene zanima koja razlika tog skupljeg. Odgovorit ću, ali prvo odgovorim bratu na donaciju za malo zaboravim. Danilo Radosavljević. 100 dinara je donirao. Hvala ti brate na donaciji. Kaže, Viktore, da li si probao ud od ovce? Šta? Ud od ovce? Ja mislim da je Danilo troll, ali ajde da probam u slučaju da nije. U slučaju da nije, sada ćemo da uzmemo da ukucamo ud, o, jer nije nemoguće da postoji, moramo da kažem, od, i bata me istralo, čestitam, brate, sa 100 dinara uspeo si da istraš Čoveka parfema, kapiramo svi ud od ovce, ali vidi, danas svaki dan izlazi neki novi parfem, ti više ne znaš da li je to stvarno ili ne, ali respekt, evo, ovaj, sada sam u četu stavio bi ti aplauz, idemo dalje. Roger Parfum Snigma, evo ovako, čekaj samo da imamo, smo došli već na 100 ljudi, samo da imamo ovako. Evo ga, 110 ljudi, 45 lajkova, lupite svi like, ljudi, lupite like dugme, znači prvo se zahvalimo sponsorima i večeras imamo novog sponsora i to ću da vam objasnim uskoro, ali prvo se zahvalimo redovnim sponsorima, to je su sajt parfemanija.com gde kupujemo parfeme, pričat ćemo, ovaj, kao što je spomenuo Naranđa, pričat ćemo i novitetima, ovdje koje se vidio koji su meni interesanti koje različno da poručim. Drugi sajt koji je sponsor ovog videa je sajt fragrantika.com gde se informišemo o parfemima, znači otprilike sve što hoćeš da saznaš o parfemu ti saznaš ovdje, ja sam u principu sve što sam naučio o parfemima naučio se na ovom sajtu i novi sponsor današnjeg live-a jeste sajt Probaj parfem. Probaj parfem jeste sajt gde se naručuju probe parfemu. U principu ono što se dobija u Jasminu i Sephori kada kupite parfem i dobijete ono 1 ml, ovdje to prodaju na 5 i 10 ml. U principu ono što mi zovemo dekanti. Tako da možete probati i koliko sam ja video, najjeftinije u Srbiji. Znači najjeftinije probe parfema imaju na sajtu Probaj parfem, i muški i ženski, ali opet pogledat ćemo sve to. Hvala još jednom sajtu Probaj parfem što je postao jedan od, kako se to kaže, sponzora konsultacija uz
sajt Parfemanija i sajt Fragrantika. E, tako, sad kad sam odradio ovo moje, ajde ja vama malo da odgovara na pitanje. Ajde da počnemo. Miloš Vojinović, da, nisam pročitao naranđinu donaciju, bacite like, braćo, hvala ti puno, nemoj, molim te da doniraš naranđa, znači, pročitat ću sve, čim ti misli, preporučuješ čivo drag. Neću da preporučim, ali to ću da poručim. Uskoro. Vixler postaje brand, postaće Jeremy. Znaš šta mi fali? Fali mi, brate, neki opijat, a kad smo kod toga, da bi bio full Jeremy i za opijat, moram da, da sipam ovo. Ovo je sok od meda. Znači, ovo je više, ljudi, ovo je više slatko nego što je opijat, realno. Ali moram da nazrim, kad lupite neku dobru foru, na primer, ja moram da uzim da nazrim. Evo opet, krećemo s donacijom, u to ime, samo da vidimo, aj živjeli ljudi. Odmah odgovaram donaciju, samo sekund, opet kažem, znači, kada neko donira, ja moram prvo da odgovorim na donaciju, pa tek onda na redovne komentare čitam svima, trudim se, ali ako ne čitam donaciju, dobijem ban, tako da to je siguran način da pročitam vaš komentar, kao što sad moram pročitam, od Hot Harisa 5 evra je donirao i kaže, pozdrav brate moj, potreban mi je predlog za poklon za devojku, radi posao kao pedijatrica, ne smije biti prejak, ali opet fin nota, finih nota sa ružom. Ajde ovako, znači, ljudi, ajde, znaš kako, ja bih podelio ovih 5 evra s vama, ne mogu, ali ajde zamislite kao sam podelio. Preporučite i vi bratu Hot Harisu parfem u komentarima, a ja ću da mu preporučim paralelno za, znači, poklon za devojku radi kao pedijatar, okej. Mislim, oni kažu pedijatrica, mi u Srbiji imamo samo u principu pedijatar. Nemamo, mislim, ženski rod da koristimo. E sad, sad smo na sajtu parfemanije.com, sajtu gde kupujemo parfeme i sad, evo, znači, ja ulazim prvo u brendove. Da, respekt za Hot Harisa što redovno donira, evo ja ću ostaviti srce za brata. Ja mislim da nije bio live da on nije donirao i zato, samo, jo, gde se bira srce, evo ga. Ima neko ovo srce sa ovim. E, evo ga. Respekt za Hot Harisa. Evo sada ovako. Dakle, tražimo parfem za ženu koja je pedijatar. E sad. Znači, treba da bude blag sa finih nota sa ružom. Samo, ja mislim da ima neki od Akvadi Parme. Samo vidim da li ima na Parfemaniji. Nema. Ima jedan jako, jako, jako fin i blag parfem sa... od brenda Aqua di Parma. Samo vidimo dalje šta imamo ovde od ovih brendova. Sad, znači, ja bukvalno idem očima po brendovima i listam. Recimo, nešto što sam ja video da je jako interesantno, ali nema ga ovde, jeste Barberi Body. To je recimo nešto što bi ja preporučio, ali ja sad vidimo nešto što je... Vidi, ajde prvo ovako, znači isto odgijez. Bravo, Filip Jurgec, to sam ja hteo da uzmem i da preporučim, ali doći ćemo do toga. Nešto što mi je palo na pamet, da, znači vidi, nije sa ružom Hot Harris, da znaš. Gde je u Satin Mood, čoveče, nemoj, to je prejako za pedijatra. Ovo nije sa ružom, ali je jako smirujuće i opuštajuće. Recimo, ja bih voleo da lupam sad, da vodim moje dete kod pedijatra, ja bih voleo da žena koja tamo radi ima, recimo, ovaj parfem, a to jeste Elizabeth Arden Green Tea. Onda, samo vidimo ovako, da li ima nešto od Gucci, ne, Issey Miyake, da vidimo, ne, nema, Lancome, oni su jaki, to ne, znači, brate, nema, znaš kako, jedan od njih sigurno bi bio Narcissus Rodriguez Rouge, puderast, ne smije biti prejak, finih nota. Samo nisam siguran, ajde da provodimo na fragrantici. Narciso, kucamo gore, Narciso, evo ga, ruž. Samo da vidim da li ima ružu, nisam siguran, moram da proverim. Ima ružu. E, evo ga, odlično. Doduše, kao što vidite po notama, ovde kaže bugarska ruža. Tako da, recimo, to je jedno što bi ti preporučio sigurno. Ali nešto što bi, recimo, još što je sa ružom, što je interesantno, jeste Narciso Rodriguez Mask Noir Rose. Isto, znači, onako, to je nešto što bi preporučio za tu ženu, za pedijatra. I,
Samo da vidimo da li ima još nešto potencijalno. Pa to je to. To je to što se tiče note ruže, da je prijatno, da nije zagasito, da nije jako. Prada, koliko ja znam, nema neku ružu, a Prada bi se lepo uklopilo to, ali nije sa ružom. To je to, brate moj. Eto, moj finalni odgovor neka bude na Narciso Rodriguez Mask Noir Rose i Ruž. Hvala ti još jednom donaciji od 5 evra, živi bili, idemo dalje. Ajde ovako. Još nisi ubacio Streamlabs donacije. Na zašto nisam ubacio Streamlabs? Zato što onda, koliko sam imao kapirao, ne mogu da normalni ljudi koji inače doniraju, da doniraju na ovaj način, tako da moram da napravim nekako da budu paralelni jedni drugi. Viktore, parfem za jesen za školu do 60 evra. Evo ovako. To je pitao Mihajlo Obrenović. Okej. Znači, parfem za školu. Koliko je rekao, do 60 evra. Znači, idemo ovako, parfemanija, gore idemo na parfemi, muški, cena, stavit ću do 65 evra da ga ne bije maler. To je to. Najprodavaniji, recimo, vidi, ovo ti ne preporučujem, iako je ludački parfem, Paris Corne Celestial, ja ti ne preporučujem da ga nosiš u školu, jer će biti prejak i ometaćeš ljude na času, pogotovo drugarice. Zato što je nenormalno adiktivan, što bi rekli ljudi. Evo ovako, za školu. Šta bi ja preporučio? Ovaj je interesantan. Mada je malo prevaziđen. Imaju vidu. Nisam nam pričao o Asadu u live-u. Pričat ću i o Asadu. Evo ovako, za školu, šta bi ja nosio? Versace o Fresh. Pitao me je za jesen. Ok. Vidi, nešto što možeš cele godine da rokaš. Armav Club de Nuit Iconic. Znači, klon Bleu de Chanela. Možeš cele godine, pa i u jesen. Onda, za jesen, za školu. Ovo, ljudi, ovo je tako podcenjen parfem. Meni je jako krivo što se više ne priča o ovom parfemu. Ovo je sapunasti parfem sa notom duvana. Jako interesantan i toplo preporučujem. Viktore, da li je Flavia Lampression dobar za svaki dan? Ne da je dobar, nego je savršen za svaki dan i to je nešto ja nosim svaki dan, pogotovo ovog leta posisao sam pola bočice. I ajde još jedan parfem za svaki dan da preporučimo bratu za školu. Za školu, recimo, ja bi uzeo Versace Dreamer za jesen, ali ne bih mnogo pretrivao sa sprejom, vodio bi računa, da znaš. Marko B. Isplati li se kupiti Modern Bird nove bačeve? Apsolutno i dalje otrovan. Momirov pita Viktore kakvi su Montale parfemi. Moraš da mi kažeš konkretno koji te zanima, ali generalno Montale parfemi su jaki. To im je svima zajedničko. Hormones. Hormones. Okej, kapirao sam. Respekt za pametno ime. Planiram kupiti Angel Share, kako su tvoje iskustva sa njim? Toplo preporučujem kupovinu Angel Share parfema, zato što, mislim, prvo skup je, imaju u vidu to, drugo, gurmanski je i imam prizvuk mračnog parfema, jedan sam dobio kompliment na njega, kao, koji ti je ovaj mračnjak ili tako nešto, što, ono, nisam nikad dobio neki parfem, ali, ono, parfem jeste i dopadljiv, dopada se i ženama i muškarcima i ima jaku projekciju, pogotovo zimi. Jelušac Damir pita, lajuka vam om, rasas, jesen i zima? Da, samo što mislim da ne može se nađe više nigde, zato što se ne proizvodi. Viktore, imam već Club de Nuit Intense, jel mogu možda da ga, taj možda nosim? Možeš, ali ne znam koja je verzija. Nemoj, zapravo ne možeš ni jedan. U školu nemoj, molim te. Nemoj Armaf u školu. Aleksa Stojanović pita, MFK Grand Soir ili UD EDP? Brate, ako si probao UD EDP, i ne bih ga kupao na slepo, uzmi Maison Francis Courjean UD EDP. Ono, to je, ako mene pitaš, u meni u top 10 parfema. Sutra mi stižu Ganimed, Univerzalac i Givenchy Reserve Privé za jesen i zimu, ima da gori. Respekt za nutricionizam, oba su vrhunska parfema. Business FMS pita, koji da kupim muški parfem za izlaske grad do 65 evra?
do 65 evra za izlaske. Opet, znači idemo sajt Parfemanija, muški parfemi, evo ga, grmi. Znači, parfem mora da grmi, to je poruka, jel tako? Ajde, stavit ćemo 70 i uvijek stavim, jer da ne bude ono, brate, neki parfem koji je strava, a bude do ono, samo par evra više. Ceni skuplji prvo. Evo ovako. Samo jedan brzinski odgovor. Filip Stefanović, Viktore, jesi li imao prilike da probaš memo Russian Leather i šta preporučuješ za jesen, plam Japone ili fucking fabulous? Evo ovako, vidi. Moj drugar ima Russian Leather, izuzetno je intiman parfem, znači baš je uz kožu, ako hoćeš jači uzmi African Leather, ovo je onako baš sa čempresom i iglicama jelke, zanimljiv, ali je jako uz kožu. I šta si mi još pitao? Plam Japone ili fucking fabulous, bez ikakve trunke dileme fucking fabulous. Iako volim otvaranje Plam Japone, sve ostalo je onako. E sad, znači šta smo rekli, šta smo tražili, beše, šta smo tražili? Parfem za izlazak do 65 evra. Ajde ovako. Ovde ništa. Za izlazak. Ništa. Ništa. Mada, Mancera Roses Vanille. Otrovno jak parfem sa ružom i vanilje. Baš kako se zove, tako i miriše. Sladak, ruža, jak. Maltene malo sličan, za malo sličan, kao Sergio of Modern Words. Lupite like, ljudi. Idemo dalje. E, ovo. Jo, e, bukvalno biraj. Znači, ono, choose your weapon. Znači, imaš Afran Supremacy in Oud, koji je klon Oud for Greatness, razbija koliko je jak, i Armaf Club de Nuit Untold, koji je klon Baccarat Ruža, isto razbija koliko je jak. Ipak, moj favorit za grad, inače parfem koji se naprskao na drugo kad smo išli na rođendan, iskreno, razbija koliko je jak i ja sam se pokajao jer je on na kraju večeri mirisao bolje od mene, to jeste ovaj ovde. Afnan Turahi Brown, parfem u koji si ja kunem i parfem koji će biti na top listi za jesen, ovo vam sad potpisujem. Solo Win, kad ćeš da baneš do Obrenovca? Brate, ja sam upravo došao iz Obrenovca, doduše sa rođendana, ali opet, znači, takva je pljuščina bila, jedva sam stigao do Beograda. Stefan Popović, pozdrav Balkanskog kralja parfema, sjajan posao čovjek odrađuje. Hvala Stefane Popoviću, brate moj, nekrunisani čovjek parfem, kralj parfema, ali nije ni bitno, bitno da se mi lepo provodim. Aj, živjeli! Viktore, možemo odisi ovom Armav za školu. Vidi, može, ali je mnogo je gurmanski, mnogo je ono pojobiten. Mislim da može da smeta u školi, kao takav. Čitamo dalje. Dvoumim se između Arabian Stonka i Montale Bengal Oud. Arabian Stonka. Evo ovako, Black Pen, redovan na live streamu, pozdrav za Black Pena. Kaže ovako, parfem za izlaske, ali klub gde je ultra gužva, jedna se prolazi, volim ultra mal, ali zahteva hladnoću, ovde je prevruće i gužva za gušljenje, nešto svežije. Svežije od ultra mala. Evo ti, brate. Evo ti, čekaj, idem da ga donesem. Znači, u pitanju je Paris Corner Celeste, ali sad ću da vam pokažem. Evo. Hello there, Sketches by Antoni. Dobrodošao, Sketches by Antoni. Evo ovako. Znači, pitao me, brata. Evo ovako. Znači, pitao me bata za svež parfem za clubbing. Znači, imamo Ganymed, koji je otrovno jak parfem od 200 evra. Parfem u koji ja mogu slobodno kažem da mogu da se kunem. Čista umetnost od parfema, ali opet svež i ultra jak. Ovaj parfem, znači, kad sam ga spomenuo, rasprodao se svuda na Balkanu, sa razlogom. Jo, kako je dobar. Znaš da bi mogao da malo prekrećim ovaj parfem za rođena, zašto ovo je čak i dopadljiviji od Ganymeda. Znači, evo vidite, ovde piše inspiracija Marc Antoine Barrois Ganymed. To je ovaj parfem što sam sad pokazao, 200 evra i košta koliko? 48. Miriše sveže i jako. I ljudi koji su ga prodavali, recimo, to je interesant za ovaj parfem. Ljudi koji su ovaj parfem prodavali, kao, znaš, ono,
nije im se dopao. Razlog zašto su ga prodavali, jer je mnogo jak. Vidi, i to je prodalo možda dvoje, troje ljudi koliko sam ja vidio u mojoj grupi. Otrovno je jak i otrovno je dopadljiv, tako da je svež i sve to što ti treba, tako da, opet, Paris Corner Celestia, ali ja mogu se kune moj parfem. Idemo dalje. Pod Viktor Legendo, zanima je preporuka za parfem Fazon Blue de Chanel za sva godišnja doba. Aha, evo ti, brate moj, kako se zoveš? Čiča 1985, pozdrav za Čiču 1985. Evo ti ovako, brate. Evo ti. Giorgio Armani, bez ikakve dileme. Prvo, mislim, ako imaš malo više love, Acqua di Gio Parfum. Znači, moj Ortaga je kupio, razvaljuje koliko je dobar, svež, a jak. A ako imaš manje love, evo ti, Acqua di Gio Profumo, isto na taj fazon, zreliji i karakterniji. Bacite like, ljudi, hvala ti, Naranđe, još jednom što je podsjećaš. Koliko imamo lajkova? Evo već, opa, firmetina broj preko 200 ljudi. Lupite like, ljudi. Znači, sad smo na 70, idemo na 100 lajkova. I hvala puno svima što gledate, što ste došli, što ste banuli. Idemo ovako. Viktore, kada će neki klipovi sa youtuberima? Odlično pitanje. Imam neke planove za u buduće, ali polako. I to će uglavnom biti specijalni klipovi. E sad, The Pride of Armor, ženski brown bočica, pita Saru Jovanović. Ajde da ispoštujemo Saru, da pričamo malo i o ženskim parfemima. Sad odlazimo na sajt Fragrantica, da ja se informišem o ovom parfemu, pošto nisam siguran. Znači, kucamo ovde Pride of Armor for Women. Op. Evo ga, Pride of Armor. Ja ovaj parfum nisam probao odmah da ti kažem, ali samo da im, aha, evo ti odmah ti kaže, this perfume reminds me of i štikla Carolina Herrera. Znači, jak parfum, e, čiča, ali samo sekund, sad sam se setio, imao si donaciju, ja ubiću se, čekaj, vratit ću se, samo sekund, teo sam samo da kažem bratu da, ja mislim da sam ovde video, na sajtu Probaj parfum, da možeš prego što kupiš parfum da ga probaš, ako nemaš u svom gradu parfumeriju, ili ne, evo ga, ovo je Acqua di Gio Profumo, evo ti. Znači, ovde imaš da probaš Acqua di Gio Profumo za 10 ml, koliko će 5 ml da ispadne? 5 ml, 790, eto ti. Znači, uzimaš i ako hoćeš, kupiš probu ovde. E sad, da se vratim na donaciju koju sam zaboravio, izvini, Hot Harris, molim te, evo sad tek vidim. Hvala tvoje mišljenje, o, hvala tebi, brate, na redovnim donacijama što si redovan. Tvoje mišljenje o Bond No. 9 Bleecker Street. Evo ovako. Da vam pokažem o kom parfemu se radi. Znači, idemo opet na sajt Fragrantica, vraćamo se, kucamo gore, ali opet samo da odgovorim Sari, znači ovo ti je kao štikla, jak, sladak, ženski parfem za noćne izlaske i to je to. To mu je namena, nikako nemoj da ga nosiš na posao i nikako nemoj da ga nosiš ono, u svakodnevnim situacijama. Evo ovako. Dakle, kucamo Bond. Evo ti. Bleecker Street. Ljudi, koliko vas je čulo za ovaj parfem? Ja svojevremeno kada sam uzeo i kada sam ulazio u svet parfema, Jeremy Fragrance je hajpovao Bond No. 9 Bleecker Street, Reflection Man i Creed Aventus. To su bila tri parfema, ali najviše su se ljudi uhvatili za Creed Aventus. Tako da, evo ovako. Vidite, jako je zanimljiva bočica. Malo je hippie, malo je trippy. E sad, šta je zanimljivo za ovaj parfum? Ovaj parfum ima notu borovnice, kako se zove. Tako je. Evo je borovnica i ovog violet leaf, odnosno, kako se zove, šta je violet leaf? Ja ubiću se. Ljubičica, bre. List ljubičice. E sad, kada pogledaš na koji parfum slično miriše, ljudi su glasali da im miriše na ovaj Ralph Lauren, to uvek zabodem, ali kada pogledaš još nekih sličnih parfema, ovde, brate, jedino što smo mi mogli da probamo ovde u Srbiji, da je slično ovom parfemu, jeste Ultraviolet Man. Ja sam probao Bleecker Street par puta i mogu ti kažem da jeste sličan vibe, unikatan je, zelen je parfem, ne mogu da zamislim to kao neki parfem na koji ćeš dobijati komplimente, u smislu sad kao da se pojaviš sad da će da bude wow, ali je jako prijatan i unikatan daily parfem. Malo je skup, tako da eto, ali recimo parfem za posao, idealan. Možda čak i najbolji parfem za posao.
Hvala ti za donaciju od 2 evra. Izvini, molim te što sam preskočio donaciju. Sutra mi je prvi dan. Šta? Naranđa se zaposlio u Jasminu. Respekt za Naranđu. Ljudi, znači, moderator nam se zaposlio u Jasminu. U kom Jasminu si počeo da radiš, Naranđa? Hvala ti još jedna donacija od 100 dinara. Gde si počeo da radiš? Viktore, koliko ostaju Montale parfemi na koži? Svi Montale parfemi su otrovni. Mirko Uterberger. Pozdrav, Viktore. Da li je za tinejdžere bolji Paris Kone Celestial ili Latafa, Asad ili neki drugi? Vidi. Ako si tinejdžer i furaš ovo, mirisat ćeš bolje od 95% svojih ortaka. E sad, ako imaš 3 parfema i ovo će ti bude četvrti, možeš da se uplašiš, tako da vodi računa. Trni centar Mercator, Novi Beograd. E, pa strava, neka ću da sratim tamo, obavezno, obavezno. Ne znam samo za sutra, ali generalno mora sratim da podržimo vrata. Ovaj. E tako. Viktorija, moja ženklave, prosvjeti mi, sviđa mi se jako. Odličan je. Toplo preporuke za... Dopao mi se enklave i boundless i sve to. Tako da, samo da kažem, znači, za tinejdžera, ako uzmeš Celestial, mirisat ćeš bolje od 90% ljudi. Sauvage Elixir, odnosno klon Latafa, a sad je i dalje strava, volim ga i pričat ćemo o njemu u live-u, tu mi je još ovaj, dalje, ovaj, koji sam dobio od, kako se zove, Limara. Pozajmio mi je, moram da mu vratim. Pozdrav za Stefana, ja ga zovem Limar, on kaže, brate, ja radim autolak. Ok, Stefane. Autolakijeru. Ok, u svakom slučaju, znači, ovo miriše na Sauvage Elixir, prvih 5 do 6 sati, nakon toga dobije neku svoju notu, tako da nije baš 1/1 klon, ali interesantan. Ne bi ga furao u školu, dok je ovo, recimo, meni, vidi. Brate, ako hoćeš da mirišeš bolje od svih ortaka, uzmi Celestial, to je ono što mogu da ti kažem kao tinejdžer. E, sad odgovorim. Švani Štagir, legendo, možeš li meni, molim te, odgovoriti za Enigmu, za donacije za 2 evra, hvala ti puno, hvala ti puno na 2 evra. Znači, da se vratimo na priču o Enigmi. Evo ovako, ja sam to čak vidio na parfemani, pa mogu da dam primer. Evo, parfemi, ne, brendovi. Evo ovako, znači, idemo sada na gde je Rođa? Rođa Dove Parfums. Inače, ljudi, ovaj brend se zove Rođa Parfums, a ne Rođa Dove Parfums. Elem. Ali nije strašno. Vidite da postoje dve enigme. I to je pitao brat Schweinsteiger. Da odgovorimo. Dakle, Rođa Enigma Parfum, to je čist parfum, 260 evra, i Rođa Enigma Parfum Cologne od 100 evra. Koja je razlika? Vidi ovako, ja imam i jedan i drugi. I moram da vam priznam jednu stvar. Rođa Parfum Cologne nije parfemska voda. Znači, nije ni kolonska voda. On je posebna koncentracija koju Rođa zove Parfum Cologne. To znači da ima sveže otvaranje kao kolonska voda, a jačinu parfemske vode. Zato se zove Parfum Cologne. Znači, nije slab parfem ni malo. Ko kaže da je ovo slabo, ono, prosto nije dugo u parfemskom hobiju da može da procenjuje dužinu trajanja parfema, bez uvrede. A Rođa Parfums Enigma Parfum, znači čist parfem, 50 ml. On je od starta lepljiv. Znači, od starta je lepljiv, sladak, nema nikakvo sveže otvaranje i dalje miriše tako i da, zalepi se za kožu. Ali šta je problem sa ovim parfum? Problem je što ti on bude odmah uz kožu jer je mnogo jake parfumske koncentracije. Dok Enigma Parfum Cologne isijava, brate, sa tebe, bar zato što je laganiji. Ali dalje jednako dobro traje. Tako da, zato ja uzimam, preporučujem Enigma Parfum Cologne preko Enigma Parfum, da se razumemo. Nema čemu. Pozdrav od 518. Brate moj Luka, dobrodošao na live stream. Hvala ti što si banuo. E sad ovako. Šta smo već imali još od komentara, sad sam zaboravio. Pričat ćemo još, samo opet moram da ljudi prvo kada dobijem ovaj, donacije, moram da ispoštujem donacije. A sledeća donacija na redu jeste od DJ Kera, koji je donirao 2 bam, bam, bam i kaže Karolina Herrera, Bad Boy, Extreme mišljenje. Čekaj, da li ima to na parfemani? Brendovi. Vidimo koliko košta. Karolina, gde je Karolina Herrera? Evo ga, Karolina Herrera. E, evo ga.
Ljudi, ja sam ovaj parfem probao, moram da vam priznam, u parfimeriji, i jako zanimljiv utisak mi ostavio. Znači, Carolina Herrera Bad Boy Extreme. Ja mislim da je on, ljudi, je li ovo novi parfem? Ja mislim da je ovo skoro i zašto. Slušajte sad ovo. Probam ja ovu munjicu. Ono, Nutella, lešnici, kesten, palačinka, znači, kao da sam uzeo i bio ono u Milkiju i umočio ruku u palačinku. Ko zna šta je Milki u Beogradu, zna o čemu pričam. Znači, bukvalno je, znači, najgurmanskiji parfem, jako zanimljiv, jako oštar, a opet, kako bih rekao, opet jestiv, sladak, a oštar. Zanimljiv parfem, braće moje, moram priznam. Lupite like dugme da vidimo na koliko smo lajkova sada, 10-10. Sad smo na... Ovo me nešto zabolo. Jel ovo meni nešto zabolo, ljudi? Piše mi 70 lajkova, jel to to? Ček sam im. Ja se plašim da je meni ovo zabolo. Meni je ovo zabolo. Lupite, ljudi, aj lupite like dugme, baš da vidim. Ja mislim da mi je zabolo. Samo sekund, pa ćemo se vratimo na live stream. Aha, evo ga, otkočilo se. 89 lajkova, lupite još 11 lajkova i onda ćemo da pričamo o parfemu. Ovaj, hvala vam puno. Ovaj, o parfemu koji je ostavio toliko jak da je ostavio trag na mojoj košulji. Blackpen kaže, hvala, uzit ću se Lesija ali Ganimed u dekantu pa ću da uporedim koliko si, spreja jedan, koliko drugi za clubbing sa gužom. Brate, za clubbing, bilo koji parfem, nikako ispod SPR-eva. Schweinsteiger, Roger Parfums godišnje doba. Koji Roger Parfums? Brate moj Schweinsteigerom. Ali imamo donaciju od Netsketa, 100 dinara, hvala ti, brate moje donacije. Kaže, Afran su premoci not only intense mišljenje. Ajde ovako. Brendovi Afran. Evo ga, su premoci ovdje rasprodato na parfemani, ali šta hoću da vam kažem. Gledaj sad ovo. Afran Supremacy Not Only Intense. Ovde kaže inspiracija Nišane Hadživat. Da, ovo jeste inspirisano Nišane Hadživatom. Doduše, moram da priznam da je pola Nišane Hadživat, a pola Arm of Club Dino Intense. Tako da imaš otprilike ta dva parfema u jednom. E sad, isto parfem koji sam pozajmio od brata Limara. Ajde neka, znači, za naše upotrebe live-a neko bude Stefan Limar. Ali ovaj, inače, se bavi auto lakiranjem. I kaže, samo za prijatelje radi Limariju. Aj, živjeli, ljudi. Tako da, kod njega sam probao, to što on mi je dao. I bio je kod mene u zatočeništvu, boga mi, pa jedno preko 6 mjeseci. Pazi, pozve mi za recenziju i ostane mi 6 mjeseci. Respekt za brate, kako se nije naljutio i kako se dalje družimo, brat moj. U svakom slučaju. Parfem je ultra jak. Zamisli ga kao verziju Armafa koji je bliži Hadživatu nego Creedu. Eto. I ultra jak, dopaljiv za clubbing, bombona. Lazar Rudić pita, šta misliš o Dior Sauvage Elixir za 15-godišnjaka? Brate, iskreno ne bih. Znači vidi, ja ti želim sve najbolje, ali nemoj to sa 15 godina. To ti je kao ono, šta misliš o meni da ja uzmem na moju konstituciju tela da vozim BMW 7 ili Audi A8. Znaš kao, može brate, sve može, možeš ti to da kupiš, ali nije poenta u tome, poenta je da se slaže sa tobom, razumeš? Ljubite brat. Enigma, Roja, Parfums, godišnje doba, sorry. Brate, ako govorimo o ovoj varijanti, Parfum Cologne, ovoj, cela godina, ja sam ga i leti nosio, i zimi, i cela godina sam dobio komplimente. Da li si probao kokain Rammstein, Filip Jurgec? Jesam, imam ga, jako je slab, znači parfem kao da ga možeš kupiti u DM-u za 2000, nije kvalitetan previše. Stefan Filip, Filip Stefanović, kakva permutacija. Leighton ili Leighton Exclusive za baš specijalne prilike svadbe punoletstva? Leighton Exclusive. Da li parfemu treba vremena da sazri, pita Al Smigone. Svakom parfemu treba vremena da sazri, bez obzira na bilo šta. Nikola Stojković, hoće li dobiti odgovor Viktore? Ja. CCC. Šta misliš o Serge Lutan Shergi, pita Dejan Lazović. Imam Serge Lutan Shergi,
parfem koji ima notu, pa i sad ovo, duvana i sena. Parfem sa notom sena, jako interesantan, ali ovaj, ni jednoj ribi se ne dopada iz mog iskustva. Pozdrav manijače, treba mi mišljenje o Parfums de Marly Haltan. Ajde vidimo. Ne znam da li ga imaju ovde na parfemaniji. Nema. Da vidimo da li ga ima na flagrantici. Tu mora da ga ima. Šta mi je sa mišem? Ajde. Vidi. Aha, okej. Okay. Haltane. Jao, ja mislim da sam ja ovo probao u Banja Luci kad sam bio. Samo da vidim na koji slično miriše. Evo vidiš, ovdje kaže da miriše, znači da je ovo klon Wood for Greatness. Brate, ne mogu da setim, nemoj da me ubiješ, ali ne mogu da setim. Daj neki predlog za ženski parfem sa notom smokve. Uuu, kako se zvao? Neki Figo Nero. Ali to sam samo pročitao u grupi da je strava, ne mogu da setim. Nešto kao crna... Aj čekaj da probam na fragrantici da ukucam. Mislim da je Simone Andreoli bio brend. Simone... Da odgovorimo i devojci. Samo da vidimo kako se zvao. Nešto... Fico Nero, ja mislim da je to. Ja mislim da je ovo. Vidi, znači ovo je nešto što je novo, što ja još nisam probao, tako da na slepo ti preporučujem, Sara, ovo. A ono što ja mogu da ti preporučim, da, Fico Nero, jeste Fico Nero. A ono što mogu ja ti preporučim, recimo, ali pazi, ne znam kakav je taj, ovo je recimo nešto u što se žene na radnom mestu mogu zakleti. Fico di Amalfi od Acqua di Parma. Smokvica, ali lagana, može se nositi svaki dan. Topla preporuka. Parfem sa notom kokosa. Jean-Paul Gaultier Le Beau. To je pitao Borče Cvetkov. Jean-Paul Gaultier Le Beau. Nemanja Bogdanić, 100 dinara donirao. Hvala ti, brate, na donaciji. Kaže, kako je Pure Distance number one i za koje prilike? Samo da vidimo ko je to. Ja sam probao sve Pure Distance, tako da neće biti drama. Hvala još jednoj donaciji. Pure Distance. Number one. Aha. Jel me za ovaj pitaš, Nemanja? Jel me za ovaj pitaš? Hvala puno, moram da palim pozdrav. Pozdrav, Sara, hvala što si bila. Ovaj... Jel me Nemanja pitaš za ovaj parfem? Samo da, jer pošto ovo je nešto sam ja zvao Pure Distance Gold. Jel me pitaš za ovaj? Sad ne znam, dok ne, da ne čekamo baš njegov odgovor, u svakom slučaju, ovo je gurmanski, slatki, elegantni parfem za žene. I ja ga vidim u dnevnim prilikama, ali tipa za ženu koja ide na ručak, za ženu koja ide na neku proslavu, posjetu prijateljima, da ostavi jak utisak. Tako da, eto, Nemanja, to ti je moje mišljenje ukratko o ovom parfemu. Nisam ga nosio, ali sam ga probao u parfimeriji, to je ukratko moj utisak. Gucci Guilty Black, godišnje doba. Proleće. Aleksa Milošević. Pozdrav i hvala što si banuo na stream. Biznis FMS, koji parfem dopadljiviji više dobija komplimente zavodnički za devojke? Turahi Brown ili Celestial? Brate, mrtva crka, nemoj to da mi radiš. Znači, to su mi 2 miljena parfema trenutno. Celestial. Ali samo zato što je sveži i zašto možda ga nosiš cijele godine. Turahi Brown samo za jesen i zimu. Koji od rođa parfums bi preporučio po pitanju performansi? Enigma, Elysium, Scandal ili Danger? Enigma i Danger. Mada, iako mi Danger nije najomiljaniji, evo ga. Počeo da prepliće čovjek parfem jezikom ovaj od soka od meda. Ček, de, rođa. Evo ga. Iako mi nije najomiljeniji miris, ovo je najpostojaniji. Znaš kako ovo isijava iz tebe? Isto kao Enigma, ali ovo čini mi se da je za nijansu jači.
isijava iz tebe. Miriše kao aftershave iz 80-ih, bad boy. Ali ne, nije bad boy. Ovo je bad čovek. Muškarčina. Loša muškarčina. To ti je ovo. Aleks Radovanić, Rampolgo ti je eliksir ili Turahi Brown? Pa, brate, teško. Meni se dopada Turahi Brown jer miriše kao mnogo skuplji Yves Saint Laurent Tuxedo. Glasit ću za njega. Je li ima na parfemani onaj arapski The One? Aha, znam nešto mi se. Ajde vidimo. Opa. I puko sajt, ljudi. Jel me zezaš? You? WTF, šta se desilo? Šta? Evo ga. Jel je to meni udario grom u kuću? A? Biće da jeste. Ovo, u svakom slučaju, znači šta si me pitao arapski The One? Opa. Ljudi, šta mi, ljudi, jel me vi vidite? Je to meni pukao net? Ju? Možda se odredi night routine. Meni ne radi isto. Jas, to... znači, toliko je ljudi na parfemaniji da je oboren sajt. Wow. Ok, ovo mi se prvi put dešava u životu. Ali zato smo dobili donaciju među vremenu od Alek Zečević, 250 dinara, hvala puno na donaciji, kaže, može da se utiče na parfemaniju da nabave Memo brand. Vidi, ja bi najviše voleo, mada, koji ja sećam, video sam da, čekaj, će li ovo proraditi? Znači, ja mogu da se zakunem da je Memo bilo na parfemaniji. Ali izgleda da više nema. Zašto? Zato što sam video sigurno African Leather. Znači, sećam se 100% da je bio Memo African Leather i da je bio ovaj, kako se zove, da je bio Italian Leather koji ja hoću da kupim. Tako da, eto, ovaj, to je to. Ja se nadam, evo, ako gledaju sad ovo ljudi sa parfemanije, neka obrate pažnju na Memo brand, ja mislim da je Strava. Da imaju Strava i muških i ženskih parfema, ali nešto što ja hoću da kupim lično, što mi na listi želja već 300 godina jeste Memo Italian Leather. Hvala puno na donaciji, još jedan 250 dinara. Nema. Evo, to je to. Znači, znači mogu se zakunem da je bilo. Evo ga, vratila se parfemanija. WTF. Za koje se prilike da... Da li si imao prilike da probaš Maison Alhambra? Nisam, brate moj, nema još to u Srbiji. Da li si probao Mr. Blazing Sam? Blazing Mr. Sam, pita Dejan Lazović. Ne, ali toliko ortaka me je pitalo za taj parfem da ovaj moram da uzem na kraju krajeva da ga kupim. Da snimim nešto o njemu. Mm. Samo seku, ljudi, jel mi to imamo... Koliko imamo lajkova? 111 lajkova. Lupite like dugme na 120 lajkova story time. Pa ćemo malo da se vratimo na odgovaranje na pitanja. Imam jedan story time, da vam smješan story time da vam ispričam. Šta misliš Buraz o jazz klubu, pita Srđan Petković. Sprobao sam ga u Sephora skoro i mogu ti reći interesantan parfem za svaki, jednako puderasti parfem za jesen, simpatičan, vidjet ćemo. Audi S prejava kakav, još ako su zavestim garime toliko jaki, Black Pen, veruj mi, brate, za clubbing sam razvalio sa ta dva parfema. Ganymede ili Naxos? Uf. Ajde neka chat pomogne bratu, Andri Stanojeviću. Ne Ganymede ili Naxos, pa ću da kažem šta ja mislim. Znači, da 120 lajka, još 3 lajka, ljudi, i story time ide. Kamra Latafa ili Asad Latafa za Deli dok ne dođe vreme za Red Tobacco i Tobacovani, Daniel Trajkovski. Atafa Lasad za Deli, od ta dva ako pitaš, Atafa Lasad. Da li uzeti Creed Aventus? Taus Andrej. Nikako, nemoj da uzimaš Creed Aventus. Uzmi, evo ga ovde. Znači, 100 puta sam rekao, ovaj parfem za 5 puta manje love, evo, 71 euro. Miriše bolje
nego Creed Aventus koji košta koliko? 200 i nešto evra. Uvijek se ponavljaju isti parfemi, daj nešto reci Invictus Victory. Nermine, pa kako se ponavljaju kad sam pet puta pričao o tom parfemu? Ali odgovorit ću. Ovaj, u svakom slučaju, top 3 parfema za školu do 50 evra. Pričat ćemo i o tome, to je maltene svaki dan. Pitanje, molim te, Latafa, Badea, Lud ili Flavin Isial, dvomim se da poručim neki od njih. Latafa, Badea, Lud, ako ćeš da ga nosiš i tokom dana, ako ti je samo za clubbing, onda Flavin Isial, zato što je prejak. Viktor je uledi 4000 dinara za 10 ml Aleksandrija 2 za specijalne prilike. Brate, ja sam platio manje. Ja sam platio manje. Ali, za 4000, brate, znači dodaj malo love i uzmi ovo. Dodaj malo love i uzmi ovaj parfem. Imaš da ga nosiš 50 puta više i dobit ćeš, znaš kakve komplimente. Znači, kakve na Aleksandriju nećeš moći da sanjaš. Jer, mislim, dobra je Aleksandrija, ja ne kažem da je loša Aleksandrija, daleko, jebote, skup parfem i kvalitetan i sve, ali ako već uzimaš, daješ tolike pare, dodaj još malo i uzmi celu bocu i razori, razori, bukvalno. I sveži, i niko ne miriše na ništa slično, tako da, eto. Evo ovako, znači, 122 lajka. Ok, ljudi, idemo sada na story time. Evo ovako. Dakle, slušajte sad ovako. Story time. Evo ga parfem ovde. Parfem za koji sam danas odlučio da nosim na rođendanu jeste bio Mancera Windwood. E sad. Parfem je takav da ja mogu da se zakunem u njega. Najbolji i najjači, ako mene pitate, sveži parfem. Bukvalno se tuče sa Celestialom koji je jači za jesen, da je svež, a opet strava. E sad. Viktor, opet mikrofon prebacuje na slušalicu, sredi to, molim te. Daj, molim te, popravi mikrofon. Šta se dešava, ljudi? Šta se dešava sa mikrofonom? Pa sve bre u redu. Sve isto. Sava Rodić, gde mogu da nabavim Maison Margiela parfeme? Ja mislim da sam vidio na parfemani, ali imaš i u Sephora. Maison... Ja mogu zakonem da sam vidio na parfemani, čekaj. Aj... Evo ga. Replika, čekaj. Replica. Ali ovde imaju malo, vidiš. Coffee break nema, ima samo spring time i replika flower market. U Sephora, bolje. Kad upališ cenu samo kamerom, prebaci zvuk, ne znam, zabrano... A, možda se to menja. Aha, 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 aha. Ok, verovatno se to promeni po sceni. Samo da vidimo, samo da vidimo, samo da vidimo, samo da mogu to da popravim brzo. Ne mogu, nije ni bitno. Nije ni bitno, slušaj sad ovako, story time. Fokusirajte se na mene. I sad na rođendanu. Ja stavim moj parfem i stavio sam, sad ću da kažem kako. Bam, bam, bam. Stavim na ruke. Pogoršao si, ja ubiću se. Šta sam uradio? A ništa nisam uradio, bukvalno. Čekaj. Duplo se čuješ. Jao, šta sam uradio? Čekaj. Ali ništa nisam uradio, ljudi. Čekaj. Ok, sredit ću to drugom prilikom. Jes, samo ovako. Odaljio si od se. Ljudi, nešto si promenio. Čekaj, ljudi, me zezate sada. Čuje se duplo kao 3D, bolje, e sad valja. Ljudi, moram malo da istražim, nemojte se ljutite, nisam baš ovaj stručan za streamovanje. O, ja sam novi streamer, novopečeni. Elem, nebitno, da se približim ovako, story time. E sad, okej, okay, cool. I stavim ja ovaj parfem i rekao sam kako sam ga stavio, međutim, pa je sad ovo. Sam imao zakopčanu košulju kad sam išao na rođendan, bio sam u fazonu, kako ću, znaš, mrzelo me, žurio sam, nisam mogao da uzmem sada i kao, znaš, ono, pošto, znaš, kad imamo
otkopčane grudi, onda lepo ba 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 ba. Ljudi, uvek nanosite parfem na grudi, moja topla preporuka svima. Zato što kada nanosite parfem na grudi, tu vam je srce, tu vam je najtoplije, malo se prenese na odeću, bukvalno isijava iz tebe parfem. E sad pazi ovo. Ja uzmem i sada genijalac, pošto mi je zakopčena košulja, a pazi, znači, retard, nikad nisam vidio da neko radi tako glupu stvar. Uzmem ovako parfem, čekaj samo, da li mogu da vam približim. Uzmem parfem ovako, ubacim ga u košulju i ovako stiskam. Retard, znači, retard. I pa je sad ovo. I dolazim ja tamo na rođendan, i sad naravno ono pohvale i parfem i sve, kad sam došao, ovaj, ljudi, znaš, isijava parfem iz mene. Međutim, jedan dečko je tu bio i kaže, kao, e, ovaj, nešto si prosuo kao na košulju. Ja u fazonu, šta? Prošao sam na košulju? Pa imaš fleku. I ja uzmem, brate, pogledam, odem do ogledala i vidim meni ovako, znači tačno to kako sam uzeo šprica ovako, meni ovde masno, brate. Znači, kao da sam uzeo, jeo burek, ispalo mi ovaj parče bureka ili prasetina mi, razumeš, ispalo ovako ovde i blej mi masno. Kako sam se pojio od blama, ljudi, znači, katastrofa. Nisam valjda obrnuo sprejer. Ne, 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 nisam toliko lud, nisam toliko lud. U svakom slučaju, otrovno jak parfem, ali nemojte da radite, znači nosite na grudi, ali znači nemojte da radite ovo. Znači ovo sam ja probao danas i opako sam se zeznuo. Znači ubacio ovako parfem između dugmića i ovako špricao. Retard na maks. Nemojte to da radite. Eto, toliko od ovog story time-a. Lupite like dugme što se izblamirao za danas za celu parfemsku zajednicu, da vi ne morate. 240 ljudi, 126 lajkova. Lupite rek, ljudi, idemo na 150 lajkova. Ma nisam preobrisao sprejer u košulju, ovako je, znači, znaš ti kolika je tu bila masna fleka, znači, nije bilo malo, fleketina. I kada je si probao Emporio Armani, iako jesi, mišljenje, brate, za te pare ima mnogo boljih parfema, ne vredi love. Milan M. pita, Viktore, mišljenje o Juliet Has a Gun, Ego Straits za proleće leto. Lomi dal, ode parfum Guerlain za jesen zima. Ok, samo ne bi uzimao ovaj Juliet Has a Gun, nije toliko jak, ne zadržava se na koži, nema projekciju. A L'Homme Ideal Eau de Parfum od Guerlaina, da. Ček, samo imamo, koliko košta on uopšte? Guerlain, evo ga. 90 evra. Dobar je, ne mogu da se žalim, jak je. Možda ga uzmeš, čak i za 90 evra redi. Viktor, daj neki parfem da devojke polude. Brate, jel ima neki parfem na koji devojke ne lude? Realno. A jak parfem, kakav je to savjet za sve? Pa da, pa jeste. Viktor, sad su mi donali Jean Pocketty Le Male EDP 125 ml. Ovo je nešto neverovatno. Respekt, Luka, pozdrav za tebe. Odličan parfem si dobio. Jel ima negde na Balkanu Red Tobacco Intense? Ja mislim da nema nigde. A sad ćemo da vidimo da li ima na Parfemaniji. Možda su dodali. Mansera, Red Tobacco običan. Vidi, jo, what the f, šta je? Kakav je ovo sajt? WTF. Jedan ogroman džinovski parfem. Nema ovde. Viktor, može mišljenje za Arabian Stonka. Ultra jak parfem koji miriše na Oud for Greatness, odnosno Baccarat Rouge, za clubbing puni prostoriju. Vukašin Janković, Viktor ide na posljednji sastanak za proširenje saradnje. Daj neki predlog, bez Arapa, budžet neograničen. Proširenje sala... Brate, vidi ovako. Ako imaš love, uzmi ovo. Web dizajn malo popio, bukvalno. Marc Antoine Barrois Ganymede. Ovo je izuzetno, izuzetno jako. Ali, ako nemaš love za taj parfem, uzmi Paris Corner Celestial, isto ćeš ostvariti. Znači, malo te ne isto miriše. Čak i malo i dopadljivi. Ali ako hoćeš onako da... Evo, čekaj. Pojavio se, čekaj. Evo ga. Ako hoćeš da mu utiraš strah u kosti, brate, stavi Ganimed. Dogovorit ćete se. Mirisat ćeš skuplje od... Od bilo čega što je on kupio u zadnje vreme.
čovjek s kojim pregovaraš. Marko Anton Baroa Ganimed. Topla preporuka, vidi, čini nas lepo, kunem se u njega, tu je. Mirać će kupe peljara, da, da, da. Čekaj, Stefan Janjić, opet moderator i donirao 1 euro. Respekt, hvala ti Stefane, stvarno ne moraš da doniraš ni ti, ni Naranđa. Ljudi prije, vi ste moderatori, nemojte da donirate, molim vas. Nemanja Bogdanić, 100 dinara. Armel Aristokrat, za kakve prilike i čiji je klon? Brate, ja znaš da sam baš skoro bio kod Ortaka, ne znam ga imenu parfemani. Ajmal. Ajmal. Nemaju ga ovde, a imamo na fragrantici. Da vidimo o čemu brat priča. Hvala još jednom, brate, na donaciju 100 dinara. Aristokrat. Znači, muški Ajmal. Aristokrat, brate, ovo, ako mene pitaš, nije klon ničega. Nema veze s ovim notama. Znači, ovo su ulupili na maks. Da imamo šta kažu ljudi na šta slično miriše. Niko nije glasao da ga nije šta slično. Ali vidi, ali stvarno unikatan je parfem. Znaš u kom rangu je? Znači, kao Dolce & Gabbana The One EDP. Taj vibe. Ne dira mi Ganimed. Ko dira Ganimed? Mišljenje o Rumunima, Taskovat. Nisam probao, brate. Nisam probao, ali onako, neko je donirao pa smo gledali i sećam se da ima jako zanimljive note, tipa ono nota svešteničke odore. Brate, samo reci nota tamjana, šta mi komplikuješ? Strava, ali respekt za marketing. Top 3 parfema za školu do 50 evra, Aleksa Ivanović. Ajde ovako. Parfemi za školu do 50 evra. Idemo, parfemanija. Parfemi muški. Filter do 55 evra. Filter po ceni skuplji prvo. Za školu. E, viš, ovo im se vratilo. Ovo dugo nije bilo. Arma of Clavden i Urban Elixir. Ovo se ja te uzmem da kupim na poklon. Ovo je kao Dior Sauvage na steroidima. Mnogo jak, ali nije za školu. Toliko od njemu. Za školu. Ovo je sve jako za školu. Do 50 evra. Do 50 evra, do 50 evra. Sve jako. E, ovo je odlično za školu. E, znači, samo moram da vam kažem nešto. Ovaj parfem miriše tako da ljudi koji imaju mnogo para, a jednom priliku sam breo u takvoj ekipi ljudi, ljudi me pitaju koji je to parfem. A imaju, brate, ono, Kilijane, Tom Fordove i tako dalje, znači, za brdo love. A, hvala Niko, Skalpčar, odradilo me na Albanca. Aj, živjeli. Niko, Skalpčar, parfav. Prva preporuka. Idemo dalje. Ovo je strava parfem za školu, ali ga probaj prvo. Nemaju ga na probaj parfem, ali ga probaj. Si u Srbiji izgovaralo Gerlan, izgovara se Žerlan. Nikako, nikako, Tebra, loše si sanjao, nikako, nikako. Na šta bi ti preporučio za školu? Flavia Lamprasion, ovaj ovde. Znači, to je parfem koji miriše na Louis Vuitton sveži parfem Limensit. Ja sam ga nosio, čekajte, samo ti pokažem, sad ću dođem. Znači, samo da kažem nešto. A nemoj Sauvage, nikako, nemojte Sauvage za školu. Znači, svi koji ste me pitali za parfem za školu i parfem za posao. Znači, pogledajte koliko sam ja ovo iznosio. Nije sigurno zato što je loš parfem, a još manje zato što, kao, slabo traje. Ne, brate. Ovo, izla. Jao, brate. Podsjeća me, a to je tačno, ovo sam prskao kad sam kupio novi auto parfemobil. Čim pomirišem, ja setim i parfemobila i sve kad sam išao u Niš da ga kupim. Ah, preljepo. Evo ga. Topla preporuka svima, svež, jak parfem.
za školu, za posao. A reći još par njih za školu da je jeftinija prije od 37, može nešto Cosmetics Lab. Cosmetics Lab, 7 cent i završio si priču. E sad, da odgovorimo bratu na donaciju. ISTT Croatia. Croatia, 5 evra. Hvala ti, bratu, na donaciju od 5 evra. Blue Noir, za zavođenje, odnosno date. Neki niš da radi celu godinu i ostavlja snažan utisak. Blue Noir, Blue Noir, Blue Noir, to je Narcisse Rodriguez. Ali koji, brate? Blue Noir za zavođenje date. Koji, brate, Blue Noir? Znaš da ima tri verzije. Ima ih više zapravo. Čekaj, parfemi. Molim te, ICT Croatia, molim te mi pomozi na koji misliš. Ili ću ti ja reći koji je najbolji. Ako se ne javiš. Evo ti. Uskrivi na krstarenje Norveška, Švedska, šta poneti za zemlju Vikinga i Williama Wallsa? Odlično pitanje, Hotkaris. Moram da razmislim. Moram da razmislim za krstarenje. A ne znam šta imaš, brate. Evo ovako. Vidiš, nažalost, ICT Croatia, ovde nema tog parfema, kao što je rasprodato je, ali ja bih ti ovaj preporučio. Blue Noir EDP, parfem na koji sam ja dobio komplimente, da je narkotičan. I ne samo komplimente, nego te devojka zagrli, nabije ti nos i... to ti je ovaj parfem. Tako da, za date, ovaj. Eau de Parfum, parfemska voda. Obavezno, obavezno, obavezno. E sad, vidimo da se javio Bata. Nije još pisao, nebitno. Neki niš da radi celu godinu da ostavlja snažan utisak. Niš da radi celu godinu da ostavlja snažan utisak. Ajde ovako. Moram da uđemo ovde. Brendovi. Niš. Da radi celu godinu. Creed odmah. Ćao. Frederik malo odmah ćao, jer su tu uglavnom zimski parfemi. Pa, brate, Ganimed, sigurno, bez ikakve dileme, Marc-Antoine Barroa Ganimed, 220 evra zasiguranih lepih reakcija i komentara, a posle toga i lepih priča za prepričavanje. Nišane Hadživat, isto, za celu godinu, lagano. Znaš, kao kažu Creed Aventus, ne, brate, ovo je svoj parfem. Čekaj. I ajde, treći parfem da preporučimo, bratu, za celu godinu. A neki Serđov. Za celu godinu. To je sad, jo, ljudi, koliko ja hoću da kupim ovaj parfem, znači niste svesni. Ovo je parfem rađen u saradnji sa gitaristom Black Sabbatha, Tony Iommijem. A Black Sabbath je ono, pa, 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 ra, pa, pa, ra, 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 pa, ra, pa. To je Black Sabbath Iron Man. Prva pesma koju sam naučio na gitari. Brate, za celu godinu, ne mogu Naxos, on je previše začinjen za celu godinu. Neka bude Dolce Amalfi. Sladak, dopadljiv i može da se nosi tokom cele godine. Evo ga, Bata nije... Evo, ICT, Croatia, EDP. Da, to je to. Razumemo se, ICT. Hvala ti još jednoj donaciji. Nadam se da sam ti pomogao. Ali to je to. To je to. Imamo još jednu donaciju od brata Nemanje Bogdanića, 100 dinara. Hvala ti, brate. Kaže, HDP 1862 ili 1969 i dalje za muškarce. Brate, ovo mi je najjače. Da li su original parfemi na parfemaniju? Brate, zamisli da nisu. Pa ja bi onda bio najgori čovek parfem na svetu. Preko 40 parfema sam kupio na parfemani, opusti se. Da, duplo se čuješ. E, brate, sad ne znam do čega je. Znači, sve radim kako treba. Čekajte, ljudi, samo da odgovorim na donaciju, pa ćemo da pređemo na vaše pitanja. Znači, HDP 1826, ajmo koji je to parfem. Idemo na opet sajt Fragrantica, kucamo gore kad ne znamo šta je ono. Kad će opet neki video sa onim bratom Miroslavom? Čekaj da mu snimim ovo, brate. Da mu pošaljem. Da pošaljem Miroslavu da se smeje.
Evo ga Miroslav, čekaj. Evo ga, upalio sam, znači, evo, sad si na streamu, šta kaže, evo ga. Šta kaže, evo ga, slušaj, Ragaci, kaže, kad će opet neki izlaz sa onim bratom Miroslava? Micke, javi se da snimamo video. Aj, čao. E, tako. Poslao mu, brate, pitanje, pa ćemo saznamo. Da. Znači, na sajtu Fragrantica kucamo 1826, da se podsjetim koji je to parfem. Viš, Histoire de Parfum, ovdje ti odmah piše na Fragrantici for women, znači ženski parfem. Jao, sećam se ovog parfema. Ovo je baš upeglani, puderasti ženski parfem. Neko je stavio da miriše slično kao Armani Attitude, što ne verujem. Nije. A drugi parfem je 1969. I znam se on zove nešto tipa Parfum de Revolt ili tako nešto. Čekaj, gdje je to? 1969. E, malo su konfuzni s ovim godinama. Čekaj. A ubre, koliko parfema ima. Inače, ljudi, kupio sam ovaj parfem, odmah sam dobio kompliment kad sam ga dobio. This is not a blue bottle, 1.6, topla preporuka. Čekaj, 1.9.6.9. Ljudi, ja moguće da ja ne vidim ovaj parfem? Evo ga, Parfum de Revolt. Revolt, dobro sam rekao, bro, vidi, zna bre čovjek parfem, nisam još za bacanje. Vidi, on kaže warm, spicy, rose, fruity. Vidi. Ovaj parfem meni miriše kao Comme des Garçons 2 unisex, onaj što je srebrna bočica. I to je parfem koji inače nosim, na koji dobijam komplimente. Vidi, vidi, ovdje niko nije stavio da miriše na to. Ok. Da li je ovo unisex parfem? Šta kažu ljudi? For women. Do ta dva, brate, za koje si me pitao, ovaj je muški. To je to. Pozdrav iz Chicaga sa Amouage Interlude 53. Pozdrav veliki za brata iz Chicaga. Odličan parfem, sad za zimu, bombona. Šta je pitao neki bata? Pozdrav, Viktore, da li Le Male Elixir preuzima tron ili ipak ostale parfami, možda neki drugi iz linije, kako je tvoje mišljenje? Nisam otvorio Le Parfum i dalje mi stoji, nisam otvorio Elixir i dalje mi stoji tu. Le Parfum, na osnovu sad par probanja, ali u parfimeriji Elixira, Elixir je dopadljiviji i slađi. Prate, Jean-Paul Gaultier sad preuzeo od Muglera tron najboljih gurmanskih muških parfema, tako da neka bude moj glas ipak za novi parfem. E tako. Samo da im... Hot Harris, još jedna donacija od 5 evra. Hvala ti, brate, na donaciji od 5 evra. Kaže, ja sam mislio Roger Elysium Intense i Oceania, odnosno Okeanija, a kada, dok se na brodu, Ganymed, Original Vetiver i 40 Knots ili možda Louis Vuitton Woodwood. Misliš Tom Ford Woodwood. Evo ovako. Znači, Bata pita za šta da nosi na krstarenje do u zemlju vikinga. Evo šta bi ja nosio. Roger Elysium Intense. A dok si na brodu, Ganymed i 40 Knots. Original Vetiver je previše lagan parfum i mislim da u svom mirisu mora i svega da će se izgubiti. Louis Vuitton Woodwood, odnosno Tom Ford Woodwood, nema mi nikakve poveznice sa morem i krstarenjem, tako da... Eto, moj brat, glasanje bi bilo Roger Elysium Intense da poneseš za Bleju, a ovako za more i dok si na brodu Ganymed i Sergio Forti Noc, inače parfum koji imam, obožavam. Dobro preporuka i hvala ti, brate, još jednoj donaciji od 5 evra. E, vidio se neko zanimljivo pitanje, sad sam zaboravio. Da li sada kupati parfum za zimu ili još uvijek može nešto letnje? Pa, brate, počni sa jesenjim parfejima, ne moraš za zimu. Paris Corner. You're drugged. Vidim da pišete Clone Intoxicated ga ili imaš neku informaciju ili vremen pažnje. Vidi ovako, brate. Ja ću taj parfem da naručim sigurno. 100% sigurno. Ovaj parfem. Znači, kao Clone Intoxicated. Imajte u vidu. Intoxicated je moj omiljeni parfem od vremena pa do sada. Evo ga. Znači, ovo je Clone Intoxicated za 48 evra. Ja ću da ga kupim. Istići će mi.
ako je ovo dobar klon, kao što pričaju da jeste, ja ću ozbiljno da se smorim, jer bukvalno sve će, svi parfemi će biti takvi da su dobili nekog klona, svi moji omiljeni parfemi, bukvalno će obesmisliti parfemski hobi. 100 ml za 50 evra, a ovaj koliko sam platio 50 ml sam platio tipa skoro 200 evra. Pritom moj omiljeni parfem. Znaš, malo mi je bogohuljenje uzeti ovakav parfem, a s druge strane, hoću da vidim da li je sličan. Tako da ću vam javiti, ali ortak koji je kupio parfem sa parfemanijom Your Drugged, probao, rekao mi je da ću se ozbiljno smoriti, jer je mnogo, mnogo sličan. Toliko. E sad imamo donacije. Šta kaže, čekaj samo, javili su mi se i šef Pije Parfumerije, da radim reklamicu na TikToku, imaš neki savjet. Uf, brate, i mene su cimali, i mene su cimali. Inače, javi se kad odliš vlasnice, prošli put si zaboravio pozdrav. Aleksa, e, odmah da se javim, ljudi, to evo, ko je sad došao, mislim, ko je još ostao ovde, u četvrtak sada, ove nedelje, putujem za Makedoniju, bit ću u Ohridu par dana i onda dolazim za vlasnice posle i vraćam se u Beograd. Da ne bude, nisam najavio, a snimit ću na story da znate. Imamo donacije. Miss Mić, odnosno Dragan Vasiljević, sad naučio sam prezime. Pozdrav, nema šta da pitam, ali preporuke za slave Sergio Groove, Escape, svetsko, a naše, The Perfume Atelier, Perfume Belgrade, The Victor i Oud Caramel. Ja sam probao parfeme od ovog brenda na aerodromu i zanimljivi su. Na stranu ono što imaju kao neke radionice i tako dalje, to sam pročitao da malo baš i nije skroz kako treba, ali zanimljive su note ova dva parfema od Parfum Atelier, Dragane, da znaš, tako da potvrđujem. Sergio Groove Escape, šta je, da vidimo šta je to? Sergio, znači na fragrantici smo, čekaj, Sergio, je li to one? Da, pogledajte kako je, pogledajte kako je ovo lepa bočica. Znači, ovo je realno tip nakita, enterijer. Staviš ovo u enterijer i, znaš, kao da ti je neki meteor pao u sobu. Amber, znaš šta kaže? Izvinite, ljudi, malo je kasno. Aj, sok od meda radi svoje. Odradilo me na kunt. Zanimljive jako note. Tamjan, kardamom, biber, sve što volim. Šta kažu, na koji miriše slično? Na zefiro. Pa, imali ste već taj parfem, meni nešto specijalno. Što ste ga stavili ovako lepu bočicu? Ubiću se. A ovaj zefiro me baš nije oduševio, a znate koliko volim tamjan. Ali dobro, kaže Dragan, odnosno Miss Mić, da je preporuke da se proba ovaj parfum, tako da probat ćemo kad bude došao u Srbiju, ja ću ga obavezno probati. Hvala ti, brate, još jedna donacija od 50 sekova švedskih kruna. I još jedna donacija od Aleksandra Božanovića, 250 dinara, kaže, ćao brate, veliki pozdrav. Pitanje imam. Pitanje, imam enigmu, ali vidim da svi hvale Mansera Tonka Koles ili probaju kako se utici, kažu da su slični. Vidi ovako, znači, ja nisam stigao brzo da, dovoljno brzo da poručim sa parfemanije. De, Mansera. Evo ga. Znači, nisam stigao dovoljno brzo da poručim. Evo vidiš, pazi, ima jaku cenu, 94 za 120 ml, ali pazi sad ovo. Mansera Tonka Kola protiv enigme. Čemu je fora? Ja sam to objasnio u jednom live streamu, ali sad ću ponovo da uzmem da vam objasnim. Čekaj, a moram sa dve ruke, ne mogu s jednom. Ajde ovako, ostavit ću mikrofon ovde. Znači, enigma, cologne, moj omiljeni parfem, parfem koji se kunem, sadrži se iz tri segmenta. Prvi segment jeste taj konjak, odnosno kola. Konjak, kola, jedan segment. Drugi segment. Ne mogu da budem ozbiljan, pa ne da mi se. Drugi segment jesu začini, odnosno konkretno
smola elemi koja je kisela i gor, kiselo slatka smola elemi. I treća, treći deo tog parfeme jesu koža i začin. Znači, konjak, odnosno Coca-Cola, ta smola elemi koja je jako specifična. I onda imamo kožu i začine. Tri segmenta. Ako bismo ova dva segmenta, a to su koža i začini i smola elemi, kada bismo to eliminisali i ostane samo onaj vibe sa Coca-Colom, to vam je tonka kola. Znači, trećina enigme. I to je realno najdopadljiviji deo enigme i zato mi je interesantan. I zato čim se bude vratio, ja ću da ga poručim, bez obzira, znači koliko god da bude cena, poručit ću ga. Zato što je interesantan. Kao trećina enigme i najdopadljiviji deo enigme. Zato je ovaj parfum interesantan i zato bih ga preporučio. Bacite like, ljudi. Znala se nečem lepo, bio mi mikrofon na podu. Ovaj, bože, na stolu. Hvala još jednom na donaciji, brate moj. Viktore, pitanje je ako se parfum rasproda sa parfumarijom će doći opet u prodaju. Vidi, kad se nešto rasproda, konkretno, viš, to bih mogao ja da uradim, ranije pitam pa me upišu na listu čekanja. Za ovaj se nisam upisao na listu čekanja, ali dobro sam je podsjetio da se upišem. Kad dobiju ponovo, obaveste me. Viktore, šta misliš o Torino Sergio 21? Nisam probao, brate, parfum, ali svi ga hvali kako je ultra dopadljiv i svež. Šta je sada? Sada smo na 148. Lupite like, dugme na 150. Znači, stvarno, nema smisla bez 150 lajkova da idemo dalje. Seđo Forty Notes, mišljenje pita VBK. Imam ga, brate, parfem je jako čudan. Morski parfem koji u isto vreme kao tobakovani. Jako čudno. Molim te mišljenje o Tiziana Terenci Hale Bop. Pitam za ženu. Best gym workout music. Ajde vidimo ovako. Hale Bop, šta je to? Da li sam ja to probao uopšte? Hale Bop. Brate, ja se nećem da sam ovo probao. Sledim na koji slično miriše, pa ću ja ti kažem. Vidimo šta kaže ovde. Brate, ovo je kao neka ambra, ok? Pa, elegantan je parfem. Ako miriše na ovaj na koji kažu, elegantan je parfem. Ragazzi kaže, Prada Amber Porom Blind Buy. Brate, nemoj, jako je čudan. Iako je sapunast i dopadljiv, nemoj nas lepo. Kaže Lex Lex. Viktore, ja sam nosio van milion toaletnu vodu, a drugar je nosio Naxos. Ja sam opalio to veče, a on nije. Dobar je van milion. Sad ga niko ne nosi, pa je malte neko niš parfem. Pretpostavljam da Turahi i Brown mogu nas lepo, pita Petar Glogovac. Možeš ako, i to samo pod ovim uslovima, voliš Memo African Leather i voliš Killian Intoxicated. Ako ta dva parfema pomešaš, dobijaš Turahi Brown. Ja obožavam ova dva parfema i zato se ekstremno ložim na Turahi Brown. Koliko on košta beš? Sam mi zaboravio koliko je bio. Turahi Brown, evo, 57 evra. I dalje vredi. Naxos ispade novi kirke, svi ga živi kupuju i izgubih volju. Ali, brate, ja ga nisam nešto mnogo osetio. Samo da te... Baci se sub, ljudi, još malo do 54k, kaže Naranđa. E, pa moguće. Moguće da ima još malo. Jel, bre, čekaj, vidi, sat i po vremena i 200 ljudi ostane. Wow, ovo je zra. Što kaže, Paris Corner Arcana inspirisan je od Kirkea. Paris Corner Arcana, čekaj. Brendovi. Paris Corner. E, ovo moram da uzem pola ovih ludila da isprobam. Znači šta me najviše interesuje? Evo ga Arcana. Vidi ga. Znači, ne, znači, skinili su ga. Bezobrazno su skinuli ovu bočicu. Pogledaj. Paris Corner Arcana. Ovo sam kupio, treba da otvorim. Još nisam, ali ovo me zanima. Klon Mega Marea. Znači, set, ako je ovo približno dobro, ovo će da bude najjači parfem za najmanje para na svetu. 43 evra za 100 ml Mega Marea.
a to je otrovno parfem jak. Koji prvi memo Paris parfem radiš na se između African Leather i Ocean Leather? Brate, ako hoćeš da skontaš memo brand, onda uzmi African Leather, pa posle ostale. Rekao si 7-7 za školu, je li dobar za jesen i zimu ili... Pa eto ti, Petar, samo 7-7 za jesen i zimu, veruj mi. Za tu lovu, brate, neće naći bolji parfem za 10 evra. Porase se po parfemskom svijetu klonovi za klovnove. Nisam ukapirao Maki B. Diorom Intense ili Eros EDP za dnevna sigurica. Aleksandar, Diorom Intense, budi gospodin. Ima li neki muški dobar parfem da podsjeća na lubenicu Dinju, da je dopadljiv? Ima. Parfem koji ima notu lubenice, Armaf, D, Armaf, evo ga. Pričao sam brdo o ovom parfemu. Parfem koji miriše na slano more i lubenicu. Jesi li probao Yves Saint Laurent tuxedo, pita Dejan Lazović. Brate, kad sam ja hteo da ga poručim sa parfemanije, gledaj ovo. Znači, ne da mi se. Pogledaj. Rasprodato. Ali, jesam klon Turahi Brown. I kunem se u taj parfem. Tako da, ako su slični, kao što kažu... Molim te, uradi premiju otvaranja Amber Soar, hoću da ga uzmem. Odradit ću posebno video, inače jako volim Grand Soar. Ako možeš par rečenica, Bottega Veneta po Rom, XYZ78. Stara škola, ali ne miriše dedaški. Ne miriše za, kao za dedu. Stara škola, aftershave, blago kožni, nije mnogo kožni, blago kožni. I ima notu iglica od jelke. Obožavam. Obožavam sve Bottega Veneta parfeme. Interesuje me tvoje mišljenje o Afnan Turahi Blue Om. Miloš Vlaketić. Brate, znači ja sam rekao da se ja u taj parfem kunem. Mislim da ga nema više ovde. Da, vidiš, rasproda to. Ja se ovaj parfem kunem, otrovno je jak i otrovno je svež. Viktore, daj mi kaži nešto šta misliš o Vixel parfemima. E, Marija Marinković, pitali su mi Vixel parfemi za saradnju. Još treba da se dogovorim, pa ću da snijem videe o njima i da radim recenzije njihovih parfema, tako da prati uskoro, najvjerojatnije ćemo sarađivati. Dior Sauvage Elixir ili Mancera Red Tobacco, pita Andrija Jovanović. Sauvage Elixir, ljubite, brat, nemoj da nosiš Red Tobacco, ako već možemo da biramo. Koji Rođa ili neki drugi parfem dobar zatvoren prostor za trgovce koji moraju biti na nivou? Ime, prezime, šta prodaješ? Brate, video sam negde u nekom auto Mancera parfem sa zlatnim čepom, jel možda mi pogneš koji je to parfem? Gle sad ovo, brate. Idemo sad brendovi. Gde je Mancera? Poj koliko zlatnih čepova? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ja bi ti pomogao, ali ne znam kako. Da je neki brutalan parfem, da je za devojke, za clubbing, nebitna cena. Pozdrav brata, kasnije vam stigao. Luka Kunović, respekt što je došao, maltene na zatvaranje streama, ali je došao, brata. Najbolji parfem za devojke, za clubbing, za najmanje love, Novo Ambre, ovaj ovde, Paris Corner Celestial, i od skora, ljudi, ja sam oduševljen. Vanila i tobako. Skinuli su ga kriminalno. Ja sam Tom Ford, ja bi tužio ovu Flaviju. Viktor, koliko sprejava Ombre Lede Parfum? Zavisi sa koju priliku, brate. Pre nego što odem da spavam, Dimitri Mirković, daj preporuk za jesenje Niš parfeme do 200 evra, da idem da isprobam i kupim neki svrbeme pare. Respekt. Respekt za, respekt za iskrenost. Opa, šta sam uradio? Ajde da mu odgovorimo prema što da spava, brate. Muški parfemi, cena do
210 evra. Opa, ne 2000, šta je bro, šta sam napisao? 210 evra. Ceni skuplji prvo. Šta bi ja kupio za 200 evra? Naxos, nažalost nema ga na parfemani rasprodat. Enigma. Ovo, ali pazi, ovo mora se proba, ovo nikako ne može da se kupi. Znaš šta bi recimo bilo strava? Da ovi na proji parfem, čekaj, da na proji parfem imaju ovakve niš parfeme. Znaš, ovdje od, recimo od niš parfema, evo ti, Baccarat, Fucking Fabulous, da može se proba nešto ovako. Ovo. Ovo je strava parfem. Parfum de Marley Carlyle. Miriše na Mansere Tobacco. Ali, mislim, obrnuto. Mansere Tobacco miriše na njega. Rose d'Arabie, isto vredan parfem. Killian Intoxicated. Apple Brandy on the Rocks. Back to Black, Killian. Dior Sauvage Elixir, ali evo vidiš, ovaj od 100 ml nema. More Than Words, 100 ml. Ultra razbijač, jak parfem. Noir Extreme Parfum, jako zanimljiv animalni vibe na Noir Extreme. Alexandria 2, 50 ml. Eto, toliko. A za klabi neki skuplja ako ima ili samo ona tri? E, sad ne znam šta si mi pitao, brate. Imamo još jednu donaciju od Aleksandra 100 dinara, kaže, brate, mišljenje o Chef Pierre Parfema. Nisam testirao, brate. Ne mogu da kažem, znači, ono, na osnovu stvari koje sam video, kapiram, znači, to su parfemi na točenje, znači, ne prave se u Srbiji, dobiju ulje i razblažuju, što je legit, znači, to su, ono, parfemi na točenje iz tržnog centra, imaju jako zanimljiv brand, jako zanimljiv YouTube kanal, ali parfeme nisam probao. Pozdrav, Viktor, neki parfem za ljeto da ga svi ostaje da je luksuzan. Pozdrav, Dejan Popović. Predlog za muški parfem sa notom krastavca. Ja, znao sam to. Za krastavac. Ali aj prvo da govorim za letnji parfem. Hvala ti još jednom, Aleksandar, na 100 dinara donacije. Vidi sad ovaj letnji parfem. Za muškarca može i za ženu. Znači, retko lep i dopadljiv parfem French Riviera miriše kao BDK Sel d'Argent. Ozbiljno. Znači, jedan od najlepših parfema za leto. I za muškarci i za ženu. Kad me budu vidjeli prodavačice, sutra ću reći opet ti. Sutra će reći opet ti. Više me sramota da isprskam pola prodavnice. Hvala ti, Dimitrije Mirković. E vidiš, zato recimo služe ovakvi sajtovi kao Probaj parfem. Da ti, znači ono, da kad uđeš u parfimeriju, kad te blam više koliko te gledaju ili su neprijatne prodavačice, uzmeš, ne znam, hoćeš da probaš Jean-Paul Gaultier Le Beau, izabereš 5 ml za 600 kinti, probaš i testiraš ga kod kuće, kad izlaziš i tako dalje, bez blama sa ovima. Kako se... E da, Nautica Voyage, bravo. Ragazzi, bravo, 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 bravo. Lata Fasad mišljenje. Evo ovako, ajde ukratko, znači da pričamo Lata Fasad. Lupite like, samo idemo ovako. 156 lajkova. Lupite like dugme, idemo na 160 lajkova. Lata Fasad. Parfem miriše na Sauvage Elixir. Miriše 5 sati na Sauvage Elixir. Nakon toga menja mirisnu notu i postane nešto svoje. Nije non stop, ali eto. Neće reći opet ti, nego će vam reći mogu li vam ikako pomoći koje note volite, imamo ovaj novi barber iz osa. Bravo! To se stvarno dešava. E vidiš, zato sam ja postao to što jesam, jer šta sam teo da kažem, jer prodavci imaju zadate parfeme koji moraju da vam preporučuju bez obzira šta da kažete i to je njeno u pravu. Brate, nemam iskustva sa parfemanijom, da li je sigurno kupati preko njih i da li su parfumeri originalni? Hvala, Tobacco. Brate, opet ti kažem, znači, ja sam preko 40 parfema kupio na parfemaniji u ovom trenutku. Što za sebe, što za poklon. Nisam lud da uzmem da ih prihvatim da ovde budu kao sponsor, a da prodaju kopije parfema. Znači, ako neko uspe da zabode parfem, znači koliko sam kupio, znači nijedan problem nisam imao, niti sam čuo da iko ima problem. Ako neko kupi kopiju sa parfemanije, ono,
brate, častim, razumeš? Znači, najbolje iskustvo koje imam sam upotrebio da analiziram da je tako. Ja kupujem tamo parfeme, nemaš razloga da brineš. Viktor, jesi probao Paris Corner Wild and Tobacco? Nisam probao, brate moj. Šta kažeš za Yves Saint Laurent Myself? To će biti parfem koji će ga nositi, ono, koji će nositi dosta ljudi u budućnosti, miriše bezlično, ali lepo. To ti je kao riba koja je onako sva urađena sa filerima, sa silikonima i tako dalje. Bezlično, ali lijepo. Daj neki sa lubenicom. Pa rekao sam, Arm of Milestone je sa parfem sa lubenicom. Proj parfem ima mnogo malo parfema za probati. Da, pa da, ovo su uglavnom, kako sam ja ukapirao, ono parfeme, čekaj, gde su prodavnica? Parfemi koji su ono basic, koju većina ljudi testira i većina ljudi želi da ima. A kako se zove, ja verujem da će širiti ponudu u budućnosti. Nadam se. Yves Saint Laurent baš pa u kvalitetu i novitetima. Da, za nas niš ljubitelje, ali za mase razbijaju. Da je neki jesenji parfem za 100 evra. Evo ti ovde, brate. Evo ti ovde, bukvalno. Znači, Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir, 106 evra, doduše. Klon Naxosa, Vu Elegante. O tom parfemu nisam pričao, više o njemu bi mogao malo pričam. Vu Elegante, 41 evro, klon Naxosa. Nisam ga sad doneo ovde, ozbiljan. Ozbiljan. Paragon za zimu. Jo, brate, nisam probao Paragon. I još jedna donacija od Hod Harisa, hvala ti brate na 5 evra, kaže, nosio sam tu skoro Vagabond Prince na jednoj latino svadbi i prišla mi jedna starija baka i rekla da je parfem podsjeća na seriju Cassandra. Samo da vidite o kom parfemu bata priča. Hod Haris, za malo dugo sam Cassandra, gotovo, već mi radi ovaj sok. Šta sam teo? Vagabond. Evo ga, Enchanted Forest. Znači, o ovom parfemu priča. Inače, ovo je jedan od najunikatnijih parfema na svetu. Potpisujem, imam ga u kolekciji. Jako, jako, jako redak. Miriše na crnu ribizlu, na vino, na iglicu od jelke. Baš specifičan. I kaže bata da je dobio, da je dobio komentar da miriše na Cassandra. Respekt. Hvala ti što jednom vratite na donaciju od 5 evra. Sjajan parfem i opet, samo za specijalne prilike. Ivan Prskalo, veče, slučajno naleti na ovaj stream, pošto mi je sad gojšica braka, uzeo bi ženi parfem, Gaultier, Divin, Jean-Paul Gaultier, da li je okej izbor? Da, jeste, samo Ivane, vodi računa da tvoja žena voli gurmanske, ovo su slatke parfeme, ako je to da, onda slobodno uzimaj. Flavija Blakar, Ruži Intense, Sauvage Elixir, Afna 9pm, EDP, Sauvage Elixir od ta tri, Andrija Jovanović. Nekro, Ajmal Kuro, Lataf Asad, Armo Club Donate, Urban Man Elixir. Rangiranje prvo, drugo, treće mesto. Prvo mesto, najbolji. Elixir. Drugo mesto, Kuro. I treće mesto, Lataf Asad. Moram da imam, molim te odgovori, hvala. Samo mi reci još nešto za školu, malo skuplji, kao na primjer Blue Jeans u tom cenom rangu. Brate, znači, nadao sam ti 50 parfema za školu večeras, ali... Čovjek parfem je, evo ti, ja bi ovo uzem za školu. Mislim, malo je skuplji, ali ono, uštedi još 20 evra i uzmi Flavia Lampression. Ja da sam mogao ovako da mirišem u školi. Eto, to je to. Nema šta drugo. Znači, ili kozmetik slabo 10 evra, ili ovo. Moja topla preporuka. Koji je dobar klon Nude Satin Mood? Ne znam, to neka napiše chat. Viktore, da li ne znaš gde mogu da se nabavi esencijalna ulja dobro kvaliteta? Brate, ne znam. Ja bih isto volao da znam. Ako saznaš, javi mi, molim te. Neki parfem za clubbing skuplji, osim onaj što si pokazao, mislim, ona tri jeftina. Pa, brate, ne znam do koliko para. Za clubbing, evo ti ovaj, brate. Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir i Sauvage Elixir. E, to je to, ljudi. Smo mi odradili ovaj live. Odradili smo ga na max, brate, sati 140, ali sati 140, sati 40 minuta, ali imamo još jednu donaciju od brate Mede 003, kaže Armani kod Absolu ili nešto drugo za te pare, Meda do 2 bama donirao, hvala ti brate na 2 bama,
Evo ovako. Armani kod Absolu, jer to beše bilo na Parfumani. Čekaj da vidimo. Vidi, za te pare svakako je on jedan od boljih opcija, ali ono što bi takođe preporučio za te pare jeste ovo ovde. Jako su slični, a jednako dopadljivi. Jednako dopadljivi, jer Maja Strongo vidio Intensely EDP. Hvala ti što jednom, brate, na dva bama. I Danilo Radosavljević, molim te, nemoj Vu Elegante, ne može da dobaci Naxosu. Ja se ne slažem, brate. Znači, i to pazi, imao sam ozbiljne debate sa ljuditeljima. Ljudima koji su ozbiljni ljubitelji parfema imaju i Naxos. I diskutovali smo, jedina razlika jeste to što Vu Elegante ima jaču notu meda, a ovaj ima, kako se zove, ovaj nema tu notu meda. Otvaranje malte na isto, i čak sam dao devojkama da porede i su bili u fazonu, čak im se više dopada Vu Elegante, verovati ime ili ne. Hot Harris, kad sam te pitao kako misli, pa kaže, miri se podsjeća na ciganske večeri, vino, šuma, vatra kao u seriji, bez uvrede niko. Respekt za baku, respekt. To je to. Ispoštovao sam, mislim, sve donacije, odradili smo lepo, da neki parfem sa viskijem ili likerom. Brate, Enigma. Evo ti, brate, broj 1. Si probao Club Nuit Iconic. Šta misliš? Solidan klon. Dior, Blue Chanel. Ljudi, ja sam polako promukao od ovog live streama. I ovo, znači, preko 200 ljudi stalno. Respekt, ljudi. Hvala vam što ste gledali. Jel postoji neka alternativa za Tom Ford Fucking Fabulous? E, to sam vidio, to da odgovorim. Pazi ovo, video sam da postoji. Dolce & Gabbana Dovan EDP, molim te. Šta me moliš, brate? Samo ga kupi. To je bukvalno parfem koji se uzima, ne razmišlja se. Jel postoji alternativa za Tom Ford Fucking Fabulous? Pazi ovo, sam vidio gde je to. Just Jack. To sam vidio. E, vidio. Nisam ga probao, ali Just Jack Fanta Fab. To, kad sam pretraživao, vidio sam Fucking Fabulous, pa mi izašlo ovo. 45 evra za 100 ml Tom Ford Fucking Fabulous. Da li je moguće? Ne znam. Gasiš na 200. Ne da gasim, brate, nego gasim na sati 40 minuta. Hvala vam puno što ste svi bili na live streamu. Hvala vam što ste komentarisali. Ovo mi je jedan od jačih live streama, moram da vam kažem. Hvala vam što ste lupili like. Lupite like dugme da pređemo 170 lajkova. Hvala vam na komentarima. Hvala vam na donacijama. Hvala vam što ste banuli. Hvala sponsorima ovog live streama. To je sajt Parfemanija, gde kupujemo parfeme. Sajtu Fragrantika, gde učimo sve vezano za parfeme. Bukvalno sve. I sajtu Proj Parfem, gde kupujemo probe parfema. Želim vam laku noć. Odmorite lepo. Mi se vidimo naredne nedelje u 22:30. I pozdravljam sve. Lepo spavite. Ja sam Čovjek Parfem, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao!